1, 2, 3 i... Povratak na scenu akustičarskog dueta Vlada i Bajka. Gde smo bili, šta smo radili, ko bi se toga setio još? Beleži dokumentarna emisija Hodač po žici, podsjećajući nas na vreme kvalitetne muzike, koje su ovi muzičari ostali dosledni i danas na svom novom albumu. Malo smo ljubili, a više patili. Srce uvek trgova slož. Hodač po žici. Četvrtak u 20 na drugom.